Ako biste vi birali koji su najveći problemi u ovom okrugu, kad bi vas anketirali, šta biste naveli? Hoćete vi, gospodine Šešelj? Pa pre svega jedna velika nemaština i siromaštvo na koje ovaj narod nije naviknut iz jednog vrlo prostog razloga. Mi imamo situaciju da je Vršac u prethodnom periodu loš život ne potiče u zadnjih dve godine, kako je koleginica Hasanović Korać rekla. Loš život traje ovde blizu 20 godina, možda i malo više. Izrazito loš život nastaje u trenutku kad posle 5. oktobra Vršac prestaje da bude živ grad. Ogroman je broj firmi koje je tada nepotrebno zatvoren, firme koje su opstale u sankcijama, i problemi koji su nastali u suštini podrazumevaju pre svega nedostatak posla u istoj državi, na istom terenu, sa istim ljudima. Je prosto neprirodno da to tako bude. Ja ću navesti samo nekoliko ovako vrlo značajnih stvari. Što manje da bismo dali moguće za odluku? Mi imamo situaciju da na 80.000 hektara, koliko je Vršac rasprostranjen kao jedna od najvećih opština, 60.000 hektara obradljive zemlje, gde je pola bilo u privatnom, pola u društvenom sektoru. Pola stanovništva ukupno sa teritorije Vršca radilo je u poljoprivredi i živelo od poljoprivrede. Ona druga polovina, 30.000 hektara, u bescenje data nekim asocijalnim ljudima i jednostavno pola stanovništva ostalo bez posla. To je imalo za posledicu da je u industriji koja se totalno, rekao bih, ugasila, osim Hemofarma, malo konditorske industrije, koja je važna, praktično drugi ništa ne rade. Privatni sektor se, za razliku od drugih sredina, nije razvio. Šta biste vi, Željko, rekli, koji su to onda po vama najveći problemi za građane okruga? Pa najveći problemi su nezaposlenost i u velikoj meri bi se i složio sa gospodinom Šljivićem. Što se tiče Ljubislava Šljivića, ja zaista, ne samo Ljubislava Šljivića, nego kompletne te vršačke ekipe, ja sam već to nekoliko puta i rekao, mogu bi slobodno da ih poredim. Charles Ponzi je za njih jednostavno predškolska ustanova, šta oni sve radi, koliko godina sve radi na štetu građana Vršca, na štetu države. I u velikoj meri bi se i složio sa gospodinom Šljivićem.